U akciji Banke Inteza, mesto koje volim, predlažem letnju pozornicu u Topčideru. Evo, nalazimo se na Topčiderskoj letnjoj sceni, nedaleko od Miloševog konaka. Nju je izgradio 47. godine arhitekta Rajko Tatić i poznato je po tome što se 1954. godine ovde održala prva jugoslovenska premijera opere Aida. Ovo je nekada imalo 1800 mesta i zapravo ne znam koliko već godina je ovo, nažalost, zapušten prostor, ali je stvarno sjajan. Mislim da bi ovo bila jedna izvanredna turistička atrakcija, kulturološka, zato što bi mogli da se prikazuju i filmovi, i muzičke svečanosti, i pozorišne predstave preko leta, u septembru, znači od maja do oktobra meseca ovo bi moglo da živi i mislim da bi bilo jako lepo. Predložite i vi mesto koje volite.